Dobili ste nagradu za ulogu, kako se osjećate i koliko je vama značajno da dobijete jednu ovakvu nagradu? Pa meni su značajne nagrade, lagao bih kada bih rekao da to realno ne godi i ne prija, ali nisu presudne, nisu neophodne za ono što čini glumački život i da kažem, ono što čini glumačku svakodnevicu, a to je stalno neko traganje, stalna neka igrica, interaktivna otkrivanja, maštanja, traganja po sebi, po drugima. Tako da ovo je svakako stimulans i lep osjećaj i počast velika, ali kažem nije presudna. Nekako kao ambicioznom čoveku nije mi ni teško da kažem da ja nekako tek želim da se radujem novim ulogama i otkrivanju novih karaktera i novih uloga. Koliko je lično za vas ova uloga bila značajna kada je u pitanju vaš lični unutrašnji razvoj ili glumački razvoj ili nešto što nema veze sa reakcijama publike, sa nagradama, već sa nekim ličnim emotivnim i privatnim motivima? Pa ne možemo bukvalno sada, jeli, toliko se identifikovati sa karakterom koji igramo, pa ga, ne znam, transponovati u neki svoj emocionalni svet, ali meni je svakako uloga, ako mislite na Vikend sa Ćaletom, budući da sam ja dobio ovu nagradu večeras i za projekat RTS-a, Kamionđije DOO, pričamo sada o Vikendu sa Ćaletom, pa eto, pružila mi se fantastična prilika i u jednom, mogu reći, i u drugom projektu, da izađem iz onoga što mi ne svojom voljom zadobijemo, a to je ta stigma, to je taj neki žig, jeli, klišeja. Meni se svidelo to što sam ja dobio konačnu šansu da budem emotivan, da budem potresen, da intimno ja budem potresen u ime lika koji tumačim i koji igram. Zato je ovo značajna uloga i zato je epilog takve uloge možda baš i ova nagrada, što svi smo mi emotivna bića, svi smo od emocija sazdani i divno je u ovom poslu kada dobiješ i kada imaš zadatak u kojem treba da budeš emotivan, slojevit i sadržajan. Tako da meni je u tom smislu mi ovo značajno. I značajno je zbog raznih nekih drugih stvari, da ne otvaram sada neke, ajde da kažemo, intimne teme, ali eto, dragoceno je to što su oba ova projekta baš rađena nekako u nekoj dobroj, lepoj atmosferi. Baš su oba projekta stvarana u jednom raspoloženju spremnosti da se pa malo i žrtvuješ, u jednoj spremnosti i u raspoloženju da malo odstupiš od onih svojih nekih konvencija poslovnih. Baš smo izgarali, baš smo se trudili, baš smo zajedničarili i meni je drago da baš zbog ta dva projekta. Imao sam u oba projekta po jednog izuzetno zahvalnog, dragocenog i dobrog čoveka pored sebe za partnera, u Vikendu sa Ćaletom Baneta Vidakovića, u Kamionđama Tihomira Tiku Stanića. I nekako je i to jedna mera, čini mi se, ovog uspeha, što sam sa tom dvojicom ljudi uspeo da jednu dobru profesionalnu komunikaciju glumačku imam unutar onoga što je sam sadržaj, a i ovako intimno i prijatno. I prosto mi se kazuje da je to zapravo ono što nedostaje društvu generalno u celini. To je malo spremnosti da se učini žrtva za drugoga, da se bude tolerantan uprkos nekim navikama, da se ima razumevanje uprkos tome što sve ukazuje na to da razumevanja nema. Isplati se biti, ne bukvalno isplati se, ali je dragoceno i vredno je biti susretljiv, biti pažljiv i biti sa merom jedne ljubavi profesionalne i drugarske se odnositi prema saradnicima na ovakvim projektima pogotovo. Znači, nije ovo samo nešto što se odnosi na nas filmadžije, već u svim slojevima društva, čini mi se, našim, u svim segmentima našeg delanja, stvaranja, kreiranja, ispoljavanja mašte, zajedničarenja i sloga je nešto što nedostaje.